To blejao s njom uopšte ne mora da znači 5 minuta. Ja stojim kod bazena, smorio se ja zato što pričam već i ona me isto izvuči iz depresije, hoću kući, ne mogu više ovo da izdržim i ne znam kako ću da izađem odavde, šta ću radim, samo razmišljam o tome. I stojim kod bazena ovako, zato što mi smo i ranije bili tu kod bazena, slušam ono vodu tu i tako, kulira mozak i prolazi Marijana i kaže nemoj da skače. I, ja i ona ide ka štali, reko nema predstavljati šogradno. I ona kaže kao fazno, razmišljaš, reko razmišljam, ne mogu više da izdržim. Ne znam kako će, imaš 3 meseca, 6 smo ovde, prošlo 2/3, ajde da je 2 meseca prošlo, da ostalaš mesec dana. Sada ti skratim, ti ne počnem ceo razgovor, da ti ne oduzijem od intervjua. I krenemo tu da pričamo i ona me, što je najče svega, pita me, jel ti je lakše sad kad je ušla goca? Ja kažem, pa u neku ruku jeste, u neku ruku i nije, zato što kad sad neko skoči na gocu, onda Teodora se tu uvredi pa skoči normalno mama. I onda ja se osetim kao njen dečko, ono, da stanem i uz jednu i uz drugu, onda im bude krivo kad im nju da se smori. Znači, pričamo o godinu.